trener ekipe Mačve Slaviša Jelić. Pa čestitam Bačko na zasluženoj pobedi i kolegi Vaniću na korektnoj igri i na bodovima. Nama je isto bitna bila utakmica, ali Bačka je danas bila bolja i još jednom čestitam na pobedi i idemo dalje. Imamo narednu nedjelju Metalca i spremamo se za tu utakmicu. Pa pre svega zahvalio bih se Jeliću i na čestitkama i rekao bih ne iz kurtoazije, stvarno mislim da, kao što ste mogli da vidite, da utakmica nije zaslužila epitet derbi Začelja. Mislim da je bilo dosta duela, dosta ritma, dosta tempa. Smatram da smo mi prvih pola sata igrali onako kako ja želim da mi ekipa igra. Napali smo visoko, stvarali šanse, došli do gola. Normalno i očekivano je da smo imali određene padove u igri iz opravdanih razloga. Dosta momaka je stiglo neposredno pred početak ili nastavak prvenstva, kako god hoćete. I zbog toga mi je zadovoljstvo, pre svega zbog momaka koji smo znali da su uložili veliki napor od početka pripreme, da im je bila potrebna ova vrsta injekcije da bi nastavili. Uradili su sve ono što smo očekivali, uradili su sve ono što je trebalo na utakmici. Ajde da kažemo da tražimo manu, ne smemo da dozvolimo u određenoj situaciji da nam je protivnik napravio jednu fenomenalnu situaciju, moramo tu bolje da odreagujemo i nasuprot sa druge strane moramo da budemo skoncentrisani i da rešavamo neke situacije koje su bile evidentne za lagano postizanje golova. Znači na tome moramo da poradimo, ne smemo da dozvolimo sebi luksus da protiv jedne, rekao bih ipak kvalitetne ekipe Mačve koji ima u svojim redovima dosta dobrih igrača, da napravimo ovoliki broj šansi i da postignemo dva gola, ali kažem, realizacija mora da bude još bolja, ali na kraju čestitke momcima na požrtvovanju, na želji, na htenju, na kraju i na jednoj kvalitetnoj utakmici.